اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، zbog nove sad hijđanske godine hoću da objasnim inša Allah tafsirim jedan ajet od surat At-Tauba, pokajanje. Surat At-Tauba ima i drugi naziv, sama ta sura ima više naziva. Jedno od njih borba, rat, al-qital. U ajetu broj 40 Allah subhanahu wa ta'ala govori o jednom događaju što se desio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem tokom hidžre iz Mekke u Medinu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ako ga vi ne pomognete, znači ako vi ne pomognete poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako ga vi ne pomognete, pa pomogao ga je Allah subhanahu wa ta'ala, onda kada su ga oni koji ne vjeruju prisilili da ode." U tom delu ajeta Allah kaže da je hidžra nije bila izbor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego pod prisilom poslanika sallallahu alejhi ve sellem činio hidžru. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije voleo da čini tu hidžru i da ostavlje Meku i da putuje u drugo mesto, da putuje u Medinu, da nije morao. Ali morao je i pod prisilom ostavio Meku i otišao. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, pomogao ga je Allah onda kada su ga oni koji ne vjeruju prisilili da ode. Znači, nije on hteo da ode, nego pod prisilom otišao. I kada je sa njim bio samo drug njegov. Sa njim u tom putovanju bio jedan drug, to je Abu Bakr. I kad su njih dvojica bila u pećini. Taj deo ajeta je malo, mogu da kažem, osjetljiv. I po meni taj tafsir, to prevođenje nije baš najtačno zbog sljedeća. Ovdje kaže, kad je sa njim, znači sa poslanikom, bio drug njegov, bio Abu Bakr. To je prvi put kad je Allah pomogao. Također Allah kaže poslije toga, i kad su njih dvojica bila u pećini. Ovdje u arapskom, u Koranu kaže, u prevodu bi po meni bilo prevođenje tako, kad je sa njim uvek bio drug Abu Bakr, ne samo sa njim u tom slučaju, nego uvek sa njim je bio njegov, taj Abu Bakr, jednom od njih, od ovih slučajeva, jeste onda kad su njih dvojica bila u pećini. Razlika u tome, da li je Abu Bakr, znači gdje se vidi razlika u tome? Razlika se vidi u tome da li je Abu Bakr bio drug poslanika sallallahu alejhi ve sellem uvek ili samo u pećini na putu. Ovdje kako se razume od teksta Kur'ana, da je Abu Bakr uvek bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem drug, a jednom od više puta je onda kad su bili u pećini. Ako gledamo život Abu Bakra radijallahu ta'ala anhu, kako je bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem drug, znači poslanik je prvi i Abu Bakr je drugi. Vidi se, reći drug od drugih. On je sa njim uvek. I uvek Abu Bakr je imao titulu u toku života poslanika, znači pre nego što je Abu Bakr postao halifa, emir i nakon smrti poslanika, pre toga on je bio ministar poslanika. I ashabi su uvek govorili da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima dva ministra, jedan sa desne strane, on je bio Abu Bakr, alejkum selam. I jedan sa leva strane, on je bio Omar, radijallahu anhu.
Kaže Allah, Abu Bakr je bio uvek sa poslanikom i za poslanika drugi. Ako čitamo život poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako je bio Abu Bakr sa njim, vidjet ćemo da je Abu Bakr stvarno bio sa poslanikom drugi uvek. Prvo u islamu, Abu Bakr je prvi musliman posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je poslanik dobio poslaništvo dobio objavu od Allah subhanahu wa ta'ala i kad je saznao za sebe da je on Božji poslanik, odmah je rekao Abu Bakru, Abu Bakr prihvatio. Abu Bakr odmah nikad nije razmislio da li hoće da mu veruje ili hoće da mu veruje. Čim mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ja sam Božji poslanik, onda mu je verovao i postao Bakr, prvi musliman posle Božjeg poslanika. Znači bio drugi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prvi musliman i Abu Bakr je bio drugi. To je jedan put. Drugi put, kako je Abu Bakr bio drugi, na danu Isra i Mi'raj. To je jedan od najvećih i najvažnijih dana Islama, inače. Jer taj dan Rasulullah s.a.v. otišao u Masjid al-Aqsa, tamo je klanjao sa svim poslanicima i poslije toga otišao na nebo i tamo je dobio naredbu za namaz. Kažu učenjaci, jedini propis koji je postao kao propis, obaveza na nebesima, je namaz. I svi ostali propisi su postali obavezi, kao obaveza na zemlji. Znači Allah kad je naredio poslaniku salam za post, poslanik bio na zemlji. Kad je naredio za zekat, bio na zemlji. Kad je naredio za hađ, bio na zemlji. Kad je naredio za namaz, bio na nebesima. To je jedini slučaj kad Rasulullah s.a.v. nije bio na zemlji. I kad se vratio poslanik s.a.v. od tog putovanja, Isra i Mi'raj, mušrici u Mekki čuli su da je poslanik s.a.v. govorio, počeo poslanik s.a.v. da priča da sam svi noć bio u Al-Masjid al-Aqsa i od Masjid al-Aqsa otišao sam preko neba i tamo sam dobio obavezu, dobio sam da moramo da klanjamo namaze i tako dalje. Došli su kod Abu Bakr. I Abu Bakr nije bio još uvek ču šta se priča i šta je poslanik sa salam govorio. I rekli su Abu Bakru, tvoj taj prijatelj Muhammed kaže da je sinoć otišao u Masjid al-Aqsa i vratio se. I nisu mu rekli da je otišao na nebo, jer to se vidi da je laž. On ima, to je laž, ne mora ni se kaže. Nego ono što je na zemlji, otišao u Palestinu i vratio se za jednu noć, to je sumnjivo. I rekli su Abu Bakru, kaže tvoj prijatelj Muhammed II, kaže da je otišao i vratio se za jednu noć. Abu Bakr odmah, bez nikakvog razmišljenja, rekao je, ako mi kaže da je otišao na nebo, ja mu verujem. Ako mi kaže da je otišao na nebo, i od tada Abu Bakr je dobio titulu As-Siddiq. As-Siddiq znači on što veruje. I to je bio prvi čovjek posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je vjerovao u Isra i Mi'raj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio prvi, odmah drugi je bio Abu Bakr As-Siddiq. Znači to je drugi put kako Abu Bakr bude za poslanika drugi. Poslanik je prvi, Abu Bakr je drugi. Rekli smo posle poslanika prvi musliman je Abu Bakr, u Isra i Mi'raj, to je jedan najveći, najbitniji događaj. Abu Bakr je bio odmah drug. I posle toga kad je Rasulullah s.a.v. morao da napusti Meku i da ide u Medinu, Abu Bakr isto je bio sa njim drug. I to je taj događaj u kome govori taj ajet. I otišao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u Medinu. Na putu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i sa njim je bio Abu Bakr. To je treći put kako Abu Bakr bude drugi. Posle toga u Medini, kad je Allah subhanahu wa ta'ala naredio hađ je postao kao obaveza dvije godine posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I otišao poslanik sallallahu alejhi ve sellem na hađ, on je bio vodio hađ, on je vodio hađ
I sljedeće godine poslanik je ostao u Medini i poslao Abu Bakra sa hađijama da on bude vodič. Abu Bakr prvi koji je vodio hađ posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bio drug. Prvi koji je vodio hađ je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Drugi koji je vodio hađ je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Posle toga, pre smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslanik bio bolestan, poslanik je klanjao kod kuće 73 namaza. 73 namaza, poslanik sa oko dve nedelje, i za te dve nedelje poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao kod kuće i Abu Bakr radijallahu anhu je klanjao kao imam u džamiji. I prvi put poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je malo osjećao bolje, izašao iz kuće, a Abu Bakr je bio imam. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao za njim. Kaže, jedin slučaj da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio kao džamatlija iza nekog imama je bio tada kad je klanjao iza Abu Bakra. Znači prvi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, drugi je Abu Bakr. Također Abu Bakr prvi koji je klanjao pred muslimanima kao imam. I pre Abu Bakra niko nije klanjao, uvek je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vodio namaz. I nije nekad poslanik je bio u kancelariji i poslao hođu da klanja, nego on je vodio namaz uvek i on je bio pred ashabima. Kad je klanio on pred ashabima, prvi koji je klanio pred ashabima je bio Abu Bakr. Znači prvi vodič namaza koji je vodio namaz u mihrabu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Drugi koji je vodio namaz posle poslanika je bio Abu Bakr. Pa Abu Bakr je bio drugi. Posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Abu Bakr je bio prvi halifa. Prvi, inače vodič, vođa, glavni vladar je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik za svoje vreme, kad je bio živ, on je bio i vođa, i sudija, i sve. U svemu je bio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Posle njega, prvi čovjek koji je postao emir, sultan, vladar, je bio Abu Bakr. Prvi poslanik, Abu Bakr je bio drug. I Abu Bakr je bio halifa oko dve godine i umro Abu Bakr. Gdje je sahranjen Abu Bakr? Sahranjen u istom grobu, u istom kaburu, mezaru, gdje je sahranjen i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, kad su kopali grob gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sahranjen, otvorili su ga i stavili su glavu Abu Bakra kod ramena poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa njegove desne strane. Tamo gdje je poslanik, kako je sahranjen, sa njegove desne strane Abu Bakrova glava kod poslanikova ramena i tu je Abu Bakr sahranjen da bude sa njim drug i u grobu. Koji je bio u životu. U svim ovim slučajevima Abu Bakr je bio drugi. I bio drug. I nije samo ovdje, kako je rekao prevod, da je bio Abu Bakr drugi samo u jednom slučaju kad su bili na putu ka Medini, nego Abu Bakr je uvek bio drug, uvek je bio drugi. Od tih ostalih slučajeva, alejkum selam, je bio taj slučaj kad su bili na putu u peći. Kad su njih dvojica bila u pećini i kada je on rekao drugu svome, ne brini se, Allah je s nama. Allah je s nama svojim znanjem, svojom milošću. Allah subhanahu wa ta'ala, mi čvrsto verujemo, alejkum selam, da Allah nema mjesto. I da Allah nema mjesto. I to uvek ponavljamo, Allah je nema mjesto. Allah je bio, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu koji prenosi imam Buhari u svom sahihu, Allah je bio kad nije bilo ni vode, ni arša, ni stvorenja. Znači pre stvaranja, stvorenja, Allah subhanahu wa ta'ala je bio. I Allah subhanahu wa ta'ala ne menje se kroz vremena. Znači Allah nije pod vremenom, nego Allah je nad vremenom. I Allah nije se promenio nakon što je stvorio stvorenje. Kako je bilo Allah subhanahu wa ta'ala pre stvaranja stvorenja, tako je ostao i posle stvaranja stvorenja. Allah nije nikada promenio, nije se promenio nikad, ni pre stvorenja, ni posle stvorenja. Allah je bio stvoritelj i pre stvorenja i ostao je stvoritelj subhanahu wa ta'ala i posle stvorenja. I Allah subhanahu wa ta'ala, i to je jedan od osrednjih dokaza, kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Allah je s njima, sa nama je bio, jer tada Abu Bakr Siddiq kažu da je Abu Bakr Siddiq malo se plašio i rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, mi smo sada u pećini, ako nam dođu
mogu da nam nađu. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ne plaši se, Allah je sa nama. Nije Allah sa njima u pećini, nego Allah nas čuva. Allah je sa nama, znači Allah subhanahu wa ta'ala nas čuva, ne plaši se. I to je da smo mi moramo, da smo mi hrabri. A ovakar se plašio kao svaki čovjek. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao učitelj, naučio ga da kad se plašeš, da se osloniš na Allah subhanahu wa ta'ala. I rekao, nemoj da se plašeš, Allah je sa nama. I to mi uvek kažemo da je Allah subhanahu wa ta'ala, inša Allah, sa nama. Volim Allah subhanahu wa ta'ala da nam da korisno znanje, ovo kazah, tražim oprost. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma taqabbal minna wa taqabbal na bi sirri al-Fatiha.